Poštovanje vama i vašim gledalcima i hvala na pozivu. Dakle, naš cilj kroz realizaciju i kroz organizaciju ovih kampova jeste da ne samo da se deca bave mališani koji dođu iz regiona, Evrope, sveta u Srbiju, da se bave samo onim što je tema kampa, već da uče jezik, da uče ćirilicu, da nikada ne zaborave svoje korene, da uče kulturu i istoriju. I upravo iz tog razloga, znate, baziramo se na unutrašnjost Srbije. Ja sam mnogo puta do sada rekao, ja obožavam Beograd. Beograd je naš glavni grad, najlepši grad, ali najviše volim svoje Valjevo. Jer neko sam ko je iz unutrašnjosti i meni je Valjevo na prvom mestu. Zašto ovo kažem? Ne podcenjujem naravno nikoga i to Beograđani jako dobro znaju. Zato što smatram da ukoliko naši mališani koji žive van Srbije upoznaju unutrašnjost Srbije i ukoliko budu učili o kulturi i istoriji unutrašnjosti Srbije, još više će naučiti o kulturi i istoriji Srbije. I još više će zavoleti Srbiju. Ako upoznaju sve prirodne blagodeti unutrašnjosti Srbije, približit ćemo im Srbiju još više. Kada dođe u Srbiju, reći ću vam, prve godine kada smo organizovali letnje kampove, mi smo imali 3500 mališana. Prošle godine je bilo 5000 mališana. Ove godine računamo da će taj broj biti daleko veći. Vidjet ćemo naravno nakon konkursne dokumentacije, ali verujem da će taj broj biti daleko veći. Neću reći, nema problema. Probleme imate kada... A rizika nekih, jel? Ne. Mislim na izazove. Dobro. Dakle, ja nikada ne koristim reč i formulaciju, ne koristim reč problem. Problem postoji kada ne želite nešto da rešite. Izazova ima dosta. A koristim reč izazove zato što uvek morate da idete u susret izazovima i da ih rešavate. Šalju mi različite poruke, pitaju me šta mislimo o, ne znam, njihovom nekom osmisle na Instagramu da se bave određenim biznisom, pa da li smatram da je to dobro ili ne, da li to može da prođe, da li će to biti prihvatljivo, pa me pitaju o sportu, pa me pitaju o školi, pa me pitaju o istoriji. Dakle, bukvalno smo naš odnos sveli na jedan drugarski odnos. Imali smo jednu debatu i tribinu sa ministrom na ti, gde su mladi ljudi širom Srbije imali prilike da meni kao ministru postavljaju pitanja iz različitih sfera života, različitih oblasti. Razgovaramo o različitim stvarima. Šta vas je tu najviše iznenadilo? I onda vidite da postoji jedan ozbiljan potencijal u Srbiji. Odlično. Jer o tome mogu da govorim kada je reč o našim mališanima koji žive van Srbije. Dobro. I oni su sada očekivali, pojavit će se ministar, tu će se verovatno održati nekakav govor i to će se završiti, to će biti strogo. Ja sam došao sportski obučen u trenirci i u patikama. Šok. Zapravo da bi oni čuli šta je to što... I da mi njih na neki način čujemo. Tako je. Moram da vas pitam sledeće. Kad kažete mere i aktivnosti. Postoje, šta je jako važno u svemu tome, znate? Jezik, ćirilica, kultura, istorija, identitet i tradicija. To su simboli jednog naroda. I naši sunarodnici kroz rad u udruženjima i krovnim organizacijama pokušavaju da očuvaju te simbole. Jer ako nema simbola, nema ni našeg naroda, ma gde on živeo. I u svemu tome oni jedino traže podršku države. I mi pokušavamo na sve moguće načine da im pomognemo, jer, znate, nisam shvatao, moram priznati, ja nisam bio pobornik kulturno-umetničkih društava. Uz to igrao sam fudbal ceo život, imam 2 leve noge za igru, pa ne znam ni da igram, moram da priznam. Da nauče još bolje naš jezik. Generacija. Da nauče još bolje naš jezik. I ka jeziku i ka ćirilici. Kako što izgledate? Pa da. Jesu oni dobri učenici, ali to nekada njih i smara. Sada, da igrom dođu do jezika i do ćirilice. Zapravo da to neko učenje bude razonoda, čini mi se. Tako je, kroz razonodu, kroz igru, da dođu do jezika i do ćirilice. Ministarstvo prosvete, vi znate da je to bio jedan od najtežih trenutaka za Srbiju nakon velike tragedije u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar i trudio sam se da obiđem svaki fakultet, svaku strukovnu školu kada je reč o polaganju prijemnog ispita. To je upravo sa Ministarstvom prosvete i ako mi se dobro čini,
u tom trenutku ste na neki način vodili upravo 2 resora, je li to tako bilo? Da, 2 resora, To bi Ministarstvo se dijaspore. vrlo teško neko prihvatio toga. I sada želim da u ovom drugom delu emisije zapravo kažem ljudima, pa dobro, ko je zapravo Đorđe Milićević? Otkud ta snaga, otkud ta hrabrost, odakle proizilazi ta podrška? Nemoguće da ste se sami prihvatali tako teških zadataka. Dakle, tu mora da postoji porodica, primarna, nuklearna. Iz kakve porodice vi dolazite? Ja kad vas vraćam u detinjstvo, ja vas vraćam u Valjevo. I malo pre ste rekli da je to najlepši grad na svetu, Da. kome se rado vraćate i tako dalje, i tako dalje. Odakle nam vi dolazite? Ko je vas formirao? Na koga vi ličite? Koji su vaši obrasci? Da budete toliko hrabri? Ako bi pitali moju suprugu, ona bi vam mogla svašta reći. Ma neću nju da pitam. Ako bi pitali moju suprugu, Pitala bi vašu majku. ona bi mogla svašta reći. Eto, majku bi pitala. Majka, ako bi pitali, ona bi rekla da ličim na dedu, ali na pokojnog dedu. Ali, Njenog oca, jel? Dakle, da, na A, njenog onda je oca. ponosna na Dakle, vas. svako to vuče, svako tu nekako vuče na svoju stranu. Da. Ali, znate, moram priznati da onog trenutka kada sam rešio da se bavim politikom, moram priznati da, pa evo, moja majka nije bila za to. Dobro, to je strah, to je Moja ljudski. majka nije bila za to, zato što ne vredi da ti govorimo jer znamo da će biti onako kako ti... Jedinac? Ne, imam brata mlađeg, on je 84. godište. Vi znate kako se to u tom trenutku gledalo u Srbiji, pogotovo ako ste mlad. Pa to je jeres bio. Pa kako da ne? Ne zameram, ali danas volim vrlo otvoreno da razgovaram o tome. Kažite, zašto da ne? Danas volim vrlo otvoreno da razgovaram o tome. Da, Svaka važno da naredna čuju ovi izborna, ljudi danas. svaka naredna izborna kampanja je bila med i mleko, ali je, znate, bilo neshvatljivo do jednog trenutka dok sam mogao da se bavim sportom. Naravno fair play, jer kroz sport i sve to, pa to lokalni, nije ni važno. I sve to, svaki posao je čestit i pošten ako čestito i pošteno zarađujete. Ali, nažalost, ja to ne znam da radim, smotan sam da to radim. Ali ja sam radio nešto drugo. A što je to bilo za cilj, da vas degradira, šta? Pa to treba valjda da vas degradira. Dobro, Eto, pa od dobro. konobara ste došli do, ne znam, Dobro. do jel? ministra. Pa dobro. Ne znam. Pa onda došli ste od vozača do ministra. A pri tome da vam To kažem... bi na zapadu bio plus. A pri tome da vam kažem, nemam ni položeno, ne vozim kola. Nemam ni saobraćaj, nemam To vas ne položeno. interesuje, šta? Pa nemam položeno. Nikada nisam polagao. Zato što sam ceo život pešačio, trčao, nikada nisam polagao. Ali apsolutno Nisu nikada. informisani. Apsolutno nikada, to kaže od vozača. Ali dobro, meni to sve negde bude zanimljivo. Znate, sve to bude zanimljivo. Ali ne znaju kako sam zapravo zarađivao kao klinac. Zarađivao sam tako što sam svirao u jednom bendu, koji je isključivo svirao hard rock i domaći rock, i tako sam zarađivao po lokalnim klubovima. Šta ste svirali? Svirao sam bas gitaru sa jednim bendom, ali sam svirao i ritam gitaru. To morate, to je ekskluziva. Ovo ja ne znam. Pa mnogo je muzičkih, Bio mi je Pađen ovde u emisiji skoro. mnogo je muzičkih uzora. Ja mogu sada da vam nabrajam, jer vas interesuje hard rock, jer vas interesuje, šta vas interesuje? Evo recimo domaći rock. Pa domaći rock svakako, svi smo kao klinci slušali, jel tako, Riblju čorbu. Dobro. Svi smo kao klinci slušali Kerber, jel tako? Da. Svi smo kao klinci slušali Ju grupu, svi smo slušali Divlje jagode, jel tako? Divno, Svi smo slušali Bijelo dugme. Tako je. Pa na tome smo odrastali. To je bila prava muzika, A to nije jel to bila tako? samo muzika? U obdaništu, Znači, da primio svoju... majka mila, znači, zovu da primio ministra. sam, da. Kod da ministra pri- urgiraju Pa to je sve, ja to sve Trebalo bi da shvatam bude obrnuto, ja dobro. to sve shvatam kao normalno, to je sve normalno. Ali, ali postoji tu neka povezanost, znate, posebno između ćerke i otvorilo određene vidike i shvatite koliko je Svaki trenutak važan. svako jutro kada se probudite i kada ugledate sunce, pa i kada je kiša, ne treba da se nervirate. Postoje stvari koje ne možete da promenite. Postoje stvari na koje ne možete da utičete. Puno sreće sa kampovima. Hvala vam. Očekujem vas ponovo i očekujem vas naravno da Uvek. nam kažete kako i šta ste uspeli zapravo ovog leta i šta ćemo raditi sledećeg leta. Uvijek hvala vam puno. Hvala i vama.